Ljubavi, Da. ja hoću malo da pričam o životu u ova dobra, stara, kako se kaže, vremena. Da. Pa, A to je? a to je da evo sad moramo da jedemo, vidiš, Da ručkamo. da ručkamo ja i ti. Da. I, znaš šta, Šta? starost ne može da izdrži ako ne jedeš. Znaš? Pa ni mladost ne može da izdrži ako ne jede. Da, ali starost je, pazi, iziskuje šta ono si rekla, spavanje dobro, hrana i mir. I ljubljenje. Ali, Da te cokim. nemoj da pričaš. Da te za ručicu držim. Za ručicu za mene. Da. Pa ne, To ima ajde, svoje evo ovako čari. da ti ja nešto kažem. To ima najveće čari. Slušaj, ja ću sad da ti ispričam jednu priču. Reci. Ja sam cokio, kako ti to kažeš, ljubio i na kraju nisam ništa ljubio. Ništa nisi ljubio. O, ja sam... Svaki dan sam morao ponovo da počnem iz početka. O. Ja sam Evo. ljubila stalno. I još mogu da ljubim i da ljubim. Nemoj da pričaš. Moje srce je veliko, čisto, obrazi čisti. Jebem ti život. Pa šta da radim ja onda? Da ljubim i Ne dalje da gubiš. ili da gubim? Kako? Pa da be. Ja sam tebe našao da ljubim. Nisi ti mene našao. Nego kako? Nisi me izvadili iz kontejnera da si Pa našao. dobro, nisam Da te iz ljubiš. kontejnera, ne, izvini, molim te. to Sreli molim, smo izvini. se. Ne, sreli smo se, tako je, i zavoleli, jel tako? Jednog prolečnog dana. I zavoleli. 13. Nego počeli smo mi sa hranom, Liki. Pazi, ova, evo, supica, pazi, svaki dan, a? Svaki dan supica. Pa zavisi od menija. Pa skoro svaki dan je imam. A pa svaki dan. Dok si živ. Dobro, svaki dok dan. imamo, recimo, grah, pasulj, jel? Da. Mi Šargarepu, jedemo mrkvu. bez supice, jel tako, i bez juhe. Da, jedeš variva. A kad je varivo, ja pa da, to je varivo, jeste. Kad su variva, znači jedemo bez supe i juhe, je tako? Ja. Aha. E pa dobro, ali hoću ti reći, pazi, na ovo naše zdravlje. Znaš da utiče ishrana. Da bi doživjeli ovu starost našu, da idemo na stotu. Na stotku da idemo, pa nek bude šta bude. Ko Metuzalem. Metuzalem. Da. Vidim da ti ljuštiš krompir, ali htio bih da pokažem malo kako ti to radiš. Malo. Ajde mi pogledaj u usta kako jedem. Vidiš, ovako, Da. ljubavi. I baš mi je drago što ovako ga ljuštiš. A da umjesto, nećeš noktima, tako fino kulturno. Pa s noktima se ne čisti koliko ja znam. Dobro, znači rekli smo da zdravlje u stvari je ključ problema. Pa dobro u zdravlje, starosti. ide na usta, da. U starosti, da. Međutim, tu još mnogo šta, čuo sam da je genetika i ona utiče na to. Ma, sve Neki, utiče. neči dedovi, pradedovi su živjeli 100 godina. Ha. Otiđi im na groblje, sveću zapaliti. Ali znaš šta, ja bih volio da živimo dugo, ali da ne budemo biljke. Kako da ti ja to objasnim? Da ne budemo u krevetu onako, znaš. Jao, ne dao Bog da To završim kažem. u krevetu. Volio bi ja tu starost, volim ja tu starost. I volim i dugovečnost. Pa sad Ali su volim u dugove. granicama normale, da mogu ići na pecanje, recimo. Da. Pa da te poljubim, pa da te držim za ruku, pa ovo. Ma nemoj mi reći, vraćaš se na moje. Pa jesi na naše, nije to moje, samo moje ili tvoje, nego je A naše. dušo, godine ti nisu bitne. Bitno ti je kako se osjećaš. Je tako?
Tako je. Baš mi je drago. Kakvog si duha? Pa ti si vedroga duha, pazi. Da. Ali ja sam isto. Ja volim isto. Ne, ohladila mi se supa. Ohladila mi se jako i ne znam kako da počnem sa supom. Pa nekako počne. Ja bi ovako malo, ne, ovako da jedem tu supu s ove strane, znaš, malo. Dobro, super, svaka ti čast. Da, Svaka ti čast, zamisli, molim te. majke mi, ukusna, fina. Da, hvala lepo. I znaš šta ću ti Hvala reći? lijepo. Da ovako, da potraje, Boga mi, dugovečnost je neizbježna. Jest. Jest. Ovako miru, da nam se ne remeti ovaj mir, bit će dobro. A ja da se skljokam, Samo korisno. nemoj mi kroz prozor puno gledati. O, što da ne gledam, Izdužit će ti se vrat ako pazi dugo gledaš. Bog mi je dao oči, Pa dobro sluh. možeš da gledaš, ali nemoj dugo u jednu tačku. Malo kreni glavu malo. Onda nismo jedno za drugo. Šta, zašto? Pa zato, i ti si gledao, i ja gledam, Ja i sam ja gledao Riki, gledaš. ali gledao sam I dok sad tebe gledaš. nisam upoznao pred. To da, ali sad više ne radim to i ne pada mi na pamet Ma da to sad radim. te drma, Andro, pauzica. I Pa dobro, sad, primi me po neki put, ali sad mogu kad ne mogu, kako se to kaže? pa sad tak ne možeš, to je Kad već sam tvoj mogao, problem. nisam mogao, sada mogu pa ne mogu. A? Pa to je to. To je to, tako se to kaže. Pa nije se o tome. Kako veliki nije, kako, ajde kaži mi Tebi kako. samo hopa cupa. A šta treba tu? Hoćeš da ti cupkam? Pa ne, pa igramo mi, nemoj da cupkaj, nemoj. Hoćeš? Sjedi tu, Sad. jedemo sad, jedemo sad. Da, Ne, dobro, moramo- tek. Hvala, ben ti, pa tako, znaš šta, zaboravim. U stvari, kako se, Alzheimerova ova bolest. Amnezija. Amnezija, nije Da, amnezija, nego ja se bojim toga, te Alzheimerove bolesti, to. Ti samo Čujem da su pronalaziš pronašli lijek za to. Ozbiljno. Dobro, pronašli. Majke mi. Evo. Da. Gledam televiziju tamo i ovi isto gluposti valjaju, ali pazi, mi pričamo stvarno je dobro ovako ako, pazi, rekli smo genetika, ali ta genetika, ja sam imao prijatelje gdje su im dedovi živjeli preko 80-90 godina, oni su otišli 35-40 godina, to i bolesti, bre, i bolest utiče na starost, da dođeš u starost. Ja, u meni je muka, čim pričamo o Ja, boleštinama, Pa to, o ali starosti. kažem, starost da bi doživio moraš se čuvati u mladosti. A nikad, a tu ne možeš ti pogoditi šta je to u stvari. A što da pogađam? Ishrana, odgoj, šta ti ja znam, šta sve ne utiče na tu starost. Ishrana treba biti kad dođu 50, tamo 40, kad prođu, moraš malo to regulirati. Ne smiješ više onako masno da trpaš. Ne trošimo se, bre, kao nekad, majko. Ja kad sam počeo ljubiti, kad sam bio mlad, od navečer do ujutro sam znao, razumeš? A sada samo mislim tako. Ne? To je nekad bilo. Zaboravi. Ajde, da čujem ti pesmu. Da ikada voleo si slepo, Jeste, govori. a Bolest. drugima je bilo lepo. Jeste. Bolo mi bilo lepo. Pazi, gledao sam sebe neki put ovako na klipu, nisam ni ja loš čovjek, pazi, ali bre, neće žene da me gledaju uopšte više. Što? Pa nemam pojma da li sam ostavio previše ili A ne gledaš ružan lepo? sam ili šta. Ne gledaš lepo. Kako ne gledam lepo? Ne. Kataraktu sam operisao. Sada gledam, kako? Gledam na oba oka.
Zamisli. Pa da. Bravo. Vidi, ali nikome nisam rekao njima, nisam rekao da sam ja imao katarakt. Da? Ja se smijem kao da sam momak, ali ona krene glavu od mene na drugu stranu. Pa možda žena nešto traži, šta? Šta bi tražila? Možda je nešto ispalo. Ma daj, molim. Glupost. No lupaš. Ljubavi, znaš šta? Ajmo mi da jedemo. Života unesi, života. Ajmo da idemo jer se juha sa supom ohladila jako i ovi rezanci isto tako. Ne? Ne srči to. Pa nek se čuje, šta, neka čuje napolje kako jedem. Ne gladio, nisam gladan, zato. Smačem puno, ne. A nemam ni zuba, nisam ti rekao da nemam ni zuba više. Majke, ti... A šta ti misliš da je? Čekaj, a ti ima, ja nemam ni jednog. Ajde bre, sad jede, baš Pa, moramo o tim dobro, zubima. ajde, nije važno. Ja pozajmljujem ovu svoju, kako se to kaže, protezu, pozajmljujem komšiji tamo. Jer mu naplaćuješ. Ništa, besplatno. Ona mi je vrati za 7 dana, onda je ja koristim, onda on tako na smenu. Znaš da ti mogu reći da nije loše ovako da postrajava. Tebi ne. Onda ćemo reći šta, dugovečno. Sada smo na 80, sada još malo 90. Ti da. Aha. Treba izdržati do 90. maj. Pa izdržat ćeš. A na 100, ja mislim na 100. Na 100. Bože, dragi, što ćeš biti lep. Na 100 je jupa i supa. Ko će kaši ko da ti drži, ja? Pa da. Ovaj ručak je stvarno super. Mogu ti reći da o ovoj starosti ima šta da se priča. Ne. Mi stariji ljudi moramo jesti polako. Ma nema mi reći. Sve polako, ne smeš ništa na brzinu. Bože, kako si ti postao pametan. Čak ne reći. Strašan si. Tako se to radi, pa da. Strašan si. Fascinantno. Znači, ne mora genetika, nije glavni uzrok starosti genetika. To su i bolesti. Opet, pa Bože, ja mogu išta u Ali čekaj, životu. ishrana, bolest, genetika. Pazi. I treba da si aktivan, da recimo vežbaš, da pešačiš, da ovo, da ono i tako. A? Pa pešači. Pa kako, kad je hladno, napolje još je kiša, pazi. Zavidi. A još kad dođe korona, Kiša, pa bre. to je katastrofa. Ne smiješ izaći napolje, odmah se zarazi. A da ti dođe ona? Ne, ništa. Ja volim da gledam sad, pazi, da gledam. Od gledanja. A? Gleda. Pa šta da radim, šta da radim, aj kaži mi. Jer ima tako nešto. Pristupiš lepo. Pa kažeš dobar Pa pristupi nekako da molim, dobar dan, kistihan, kako se to kaže, jel? I tako, međutim, niko me ne gleda, niti muško, niti žensko, pazi. A što te muško gleda? Pa šta to ima veze, danas je to savremeno, danas i muško da te gleda. Nego, znaš šta, zašto gledam ja tolike grbave po ulici, neću ja zgrbavim, šta misliš? Ta starost... Pa kako se žene ne bi zgrbavile pored vas? Pa čekaj, mi muški Vama idemo, sve glava mu gotovo. dole, skoro gledam i kad idemo u grad i na pijaci ih ima koliko hoće. A vidiš, jak vidim i muška da ideju. Pa i ti ideš isto. Pa ja isto, Do pijace, grbavi su bre, grbavi izvoli. kroz. Sve izvolite. Gotovo. Naruča se. U mladosti isto kad ste aktivni. Laku noći za... Da ne kažem šta. A možda i puknem pa ću i da kažem. Ajde da se mi poljubimo.
Pa neću se ljubiti. Kako me odbijaš, me stalno me Pa odbijaš, neću. Viki, pa kako? Pa vala kad se meni ljubi, onda ću da se ljubim. A ne voliš kad jedeš da se ljubiš, ne voliš, Nije stvar o jelu, ne voliš. Pa To je voliš stvar na o lice pristupu. ovako malo da te o poljubim. pristupu. Pa kako, šta trebamo, da te držim za A rukicu? pa šta da te ja učim u tvojim godinama? E pa Viki, a slušaj, mi ovo moramo Ma završiti. slušam ja ove gluposti već Mi godinama. nećemo više ovako da pričamo. O toj starosti to, puna mi je kapa. Hoću da igram, hoću da se smijem I smeješ i smiješ, sve zajedno. i da lijepo živim. I lepo i lijepo. I lijepo, i Lijepo, lijepo. lijepo. Lijepo, mora se da znam, ali zaboravljam. Brzo pamtiš, a još brže zaboravljaš. Pa dobro, ljubavi, ajde pa, Yes. čao. Ajde, čao.